Lažem, ovo je nešto dobro. Bum, bum. Obožavam popit. Suzy, našao sam novi lifehack za nas. Šta je s tobom? Kažem lifehack. Hajde da ga proverimo, molim te. Ako sam dobro razumela, trebaju nam bombone Nerds i providna plastična cev. A stani, nemoj jesti bombone. Trebaju nam za eksperiment. Da, tako je bolje. Sipat ću sve bombone u činiju. A ja ću nabaviti fen. Zašto ne radi? Šta je to? To nisam ja, to je fen. Dobro, uključujemo i... Drži cev, a ja ću fen. Kako lepo. Alex, šta misliš? Da, pokušavam da uhvatim bombone ustima. Samo bi jeo nešto. Kakvo rano jutro. Možda će me TikTok razveseliti. Oho, našao sam dobar spot. Moram probati da ponovim to. Jao, preterao sam malo. Idem kod Suzy. Suzy, jao, izvini što te ometam, ali našao sam novi TikTok. Oho, hajde da proverimo to. Treba nam vaza sa vodom, ali bez cveća. Ovo je za tebe, izvoli. Baš ti hvala. Za takvu lepoticu buketa nije dovoljno. Ako eksperiment bude uspešan, nazvaću ga po tebi. Treba nam Skittles. Probat ću malo. A sad ću koristiti zubni konac, ali ne prema namjeni, već u korist nauke. Izvadit ću malo zubnog konca i provući ga kroz bombone. Sad ću sve to vezati za štapić i staviti u vazu. Jao, Suzy, vidi kako cool. Da, prelepo. Svaka nam čast. Eto ti, još udarac i još. Šta je to, neki spot? Dobro, 1-1 kruško. Vratit ću se kasnije i prebit ću te. Obožavam da skačem preko vijače. Mogu skakati baš visoko. Suzy, izvini, našao sam još jedan video. Onda hajde da ga proverimo. Prvo treba napraviti karamelu. Potreban je šećer. Kako slatko. Sipam ga u šerpu i čekam da se otopi. Alex, uključi šporet na najjaču. Jesi video? Šećer se topi i pretvara se u slatku karamelu. Treba ga stalno mešati. Još malo. Odlično, šta je sljedeće? Dalje nam treba mikser. Sad ću ga doneti. Evo ga. Dovoljne će nam biti jedne mutilice. Jel radi? Savršeno. Suzy polako sipe karamelu, a ja ću uključiti mikser i držati ga. Nešto ispada, ali tog je baš malo. Hajde da probamo. Možda je ukus dobar. Prelepo. Stvarno? Da, baš slatko. Ispalo je baš malo, ali jako ukusno. Zadovoljna sam. Oho, još jedan dobar lifehack. Moram ga pokazati Suzy. Svidjet će joj se. Wow, kakvi lepi mehurići od sapunice. Suzy! Bam! Joj, izvini, kupit ću te nove mehuriće. Pogledaj ovo. Pa, nije nešto. Stvarno želiš da proveriš to? Okej, hajde. Super. Suzy, šta nam treba za proveru? Trenutak, treba će nam prazna flaša kole bez poklopca. A na vrh ćemo staviti levak. To nije ozbiljno. Hajde da uzmemo nešto veće. Ova flaša će biti taman. Dalje nam treba slamka. Šta misliš, da li da pustim brkovi? Jel izgledam ozbiljniji ovako? Hajde bolje da proverimo eksperiment. Stavljamo slamku u limenku. Alex, pi. Oho, Alex, nadam se da nećeš pući dok budeš pio to. Tako brzo, oho. To je bilo lako, samo što me sad boli stomak. Izvini, Suzy. Fuj, to je gadno, Alex. Kako smrdi. Dobro, nastavljamo. Treba napuniti flašu pirinčem. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ćemo proveriti. Aha, sve sam razumeo. Šta si razumeo? Jel treba još pirinča? Možda si u pravu.
Hajde da ga sipamo u flašu. Treba veći levak. Idemo. Gotovo. Treba još. Šta je to? Pirinač. Odlično. Sipamo. Treba napuniti celu flašu pirinčem. Gotovo. Suzy, idemo. Treba nam četka. Gurnut ću je što dublje. Tako. Alex to radi. Uspjeli smo. Odlično, ali moramo biti sigurni. Hajde da probamo ovako. Gospodine Medo, čuvajte me dok ja gledam TikTok. Šta je manovo? Oho, kako zanimljivo. Moram provjeriti ovaj lifehack. Idem kod Suzy. Hej, gdje si? A vidim te, dolazim. Žvaka, sad ću naduvati najveći balon na svetu. I još veći, i još. Šta je to? Suzy, ti baš tražiš da ga probušim. Bum. Jo, pukao je. Prokletstvo, sva sam lepljiva. Alex. Jo, odvratno. Inače, došao sam da ti pokažem nešto. Hoćemo provjeriti to? Odlično. Upravo sam pao na testu iz španskog. Hajde što brže da popravimo to dok mama nije vidjela. Grdiće me. Nema problema. Uzet ćemo žvaku. Pa da, nije najsvežija, ali ako sklonim smeće može se žvakati još nekoliko puta. Gotovo? Vidi. Jo, nije uspjelo. O ne, kako ću to objasniti mami? Ne plači, imam ideju. Znam još jedan način kako skloniti lošu ocenu. Samo nemoj reći mami, inače će saznati da nisam dobar đak. Eto, sve je nestalo. Sad možemo nacrtati dobru ocenu. Dakle, a evo crteža. Želim picu. Nema problema. A pizza? Pa dobro. Tu ne može bez brašna. Ali kako ga otvoriti? Jao, ruke me uopšte ne slušaju. Ups. Pa, malo sam se isprljala. Šta sad? Bitno je da sam otvorila brašno. Sipat ću ga u činiju, dodati so, promešati i napraviti levak. Tako je. Ovdje ulje, a vodu sa kvascem i može se praviti testo. Testo je ispalo odlično. To mi treba. Oho, šta je to kod tebe? Kolika mašina? Bako, više niko ne meša testo rukama. Moj aparat će sve uraditi sam. A ja ću samo staviti unutra sve potrebne sastojke. Uključujem ga i to je to. Tako se to radi. Super, ali meni je ipak lakše ovako. Sad ću razvaljati svoje testo oklagijom. A zatim ću otvoriti teglicu sa paradajz pastom. Odlično. Šta? Ja imam napredni nož. Samo ga stavljam na vrh i uključujem, a on će samo otvoriti teglu. I neće ostaviti oštre ivice. Super, zar ne? Nije loše. Dobro, vreme je da mažem pastu po svoj površini. Lepota. A sada treba sir. A još sira više. Sira ne može biti previše. Narendat ću još. Tvoj rende također prošli vek. Pogledaj moju. Samo okrećeš ručicu i sir se sam renda. To je to. Pazi, bako, ispašće ti vilica. Nema veze. A baka također zna nekoliko trikova. Zabijam viljušku u kubasicu i sečem je na apsolutno ravne komadiće, koje odmah stavljam na picu. Jesi vidjela to? Pogledaj ovo. Samo ću staviti kobasicu u ovaj nož i laganim pritiskom dobiti nekoliko ravnih komada. Ostalo je samo da ispečem picu u svom profesionalnom roštilju. A kako ti napreduješ, bako? A moja pizza ide u pleh, a onda u rernu. Navijam odgovarajuću temperaturu i čekam. Čak sam i sat navila, da mi ništa ne izgori. Hajde, slikaj se sa bakom. O, šta se dešava tu? Pazi malo. Tvoj potez. Joj, alarm. A vreme je da vadim picu iz rerne.
Ojoj, kakav miris. To mi treba. Pomeri se malo. A baka hoće da iseče picu. To je prava pizza. A divno. Jao, šta je to? Ovo je rezač pice. Jeste, velik je, ali baš dobro seče. Pa mislim da je vreme da Emma proba naše pice. Joj, kakva lepota. Odakle da počnem? Okej, neka bude ova. Baš je ukusna. Wow! Oh, really? Nice. Thank you very much. Baš mi se sviđa. Kako je teško izabrati. Kako se sir rasteže. I tako je lep. Najela sam se. Ups. A mirno, sve je u redu. Šta vam je? Ne brinite tako za mene. Dakle, sad mi se pije kakao sa mančmelovom. Nema problema. Kakao, lako. Evo čokolade. A bit će mi potrebna za kakao. Sad ću je rastopiti. A mora se stalno mešati da ne bi izgorela. A šta je kod tebe? A vidi kakva tečna čokolada. Oh, man! A ja imam blender za takav slučaj. Skidam poklopac i sipam mlijeko unutra. Tako je. A umjesto obične čokolade ću staviti Kinder. To je to, može se sipati u čašu. Pogledaj kako je promenila crtež. Dodat ću mančmelu i to je to. Super, zar ne? I ja imam nešto ovdje. A vrećica za šlag. Sad ću staviti u nju svu čokoladu. U kalupe ću staviti bombone, a preko sipati čokoladu. Da, to mi treba. Ok. Sada mančmelu. I još malo bombona. A nakon zamrzavanja pretvorili su se u bombone na štapićima. Emi će se sigurno dopasti. A baka je završila. Unuko, probaj brže. Peci, probat ću prvo ovo piće. Baš je lepo. Mnogo mi se sviđa. Svaka čast, sestro. Ok. Oho, ovo piće izgleda baš neobično. A šta dalje? Tačno, treba umočiti u mlijeko. Sad ću promešati i dobiti kakao. Neverovatno. Bako, to je pobjeda. Serviranje je ekstra. O da, pobedila sam. Jao, šta ti je, nemoj biti tužna. Gotovo. Želim špagete. Šta može biti lakše? Sve mi je spremno. Ok. A mogu i ja to. Evo moje oklagije. Oh, man! Sad ću tanko razvaljati testo, a onda ga iseći na trake. A malo posuti brašnom. I špagete su spremne. A vreme je da ih skuvam. A šta je kod tebe? A vidi, to je čudo nauke. Ovaj aparat sam pravi špagete od testa. I to pravi ih mnogo brzo. Nice. A treba otvoriti sos. Jao, ne mogu. A ništa ne pomaže. Sad ću srediti ovu teglu. Jao, tačno, znam jedan lifehack. Treba zalepiti traku na poklopac. Ups, poklopac se zalepio za mene. Skloni se. Dobro je što ja imam otvarač za tegle. A vidi bako, jedan pokret i tegla je otvorena. Tako se to radi. Onda ti gledaj ovdje. Ako stisnuti paradajz između dva tanjira, iseći će se na pola. Sada to ide u tiganj. A vidi šta ja imam. Jedan pokret i sav paradajz je isečen. Tako je bako. Tehnologije. Cool. A ne treba mi to.
Jao, šta je to? Duh. Šta je tamo? Šta? Joj, uplašila si baku. Izvini, nisam htjela. To je samo automatska mutilica. Stavljaš je u tiganj i sve radi umjesto tebe. Oho, tebi se već pasta skuvala. Tako je, a već se može servirati. Ispalo je mnogo lepo. Pogledaj kakva lepa gnezda sam ja napravila. A ovo je lice od paradajza. Joj, kako dosadno. A ovo izgleda baš super. Kakve su ovo makaze? I neka čudna viljuška. Okreće se. Yeehaw! To je savršeno za špagete, super. A višak se može odseći makazama. Da, to je baš ono što treba. Sad ću probati. Wow, stvarno mi se sviđa. Cool! A sad ću probati bakinu pastu. Namotat ću je na čudo viljušku. Pa moglo je biti i bolje. Ipak mi se ovo jelo više sviđa. O, baš mi je drago. Pa dobro. Jao, kako se hvali, pogledajte je. Šta je to ipak? O, kako se trese. O, pa to je odličan masažer za glavu. I za moja leđa. Kakva korisna stvar. Takva se mora uvek nositi sa sobom. Samo nemojte reći mojoj unuci.